Armeja Crvena u Sofiji u prethodna tri dana bila je domaćin drugog vikenda Lige nacije u odbojci. U šest spektakularnih mečeva snage su odmerile muške reprezentacije Srbije, Bugarske, Rusije i Australije. Posle lošeg starta na domaćem terenu u Kraljevu, reprezentacija Srbije ostvarila u Sofiji tri sjajne pobede uz ogromnu borbu sva tri puta nakon pet setova. Evo šta je nakon drugog dana turnira i pobede protiv Rusije 3-2 u setovima, ekskluzivno za televiziju Pirot izjavio selektor reprezentacije Srbije Nikola Grbić. Prvo pozdravim sve ljubitelje odbojke iz Pirota, nastavite da gledate ovaj kanal, hvala što ste uz nas. Dve jako teške pobede, nije uopšte bilo jednostavno posle nakon turnira u Srbiji da smo imali dva poraza od nekih direktnih konkurenata, u nekom smislu tih nekih ekipa sa kojima se mi borimo na nekom tom svetskom nivou, da i to pred našom publikom, i to dva poraza po 3-0, nije bilo lako povratiti se u nekom moralnom, pre svega, smislu, ne toliko fizičkom. Kažem, jako važne dve pobede, ne samo u nekom rezultatskom smislu, koliko naročito u nekom moralnom, jer zaista, kažem, nije bilo lako vratiti se posle nakon vikenda. Selektor Grbić iskreno govorio i o ovom novom sistemu takmičenja koji ne ide na ruku najboljim odbojkašima sveta. Ovakav turnir kakav je, jednostavno ne dozvoljava, nema odmora, znači moraju svi da igraju, moraju svi da se vrte i ovo je jednostavno, ja se iskreno nadam da će ova formula u najskorije vreme da bude promenjena, jer ovo kako ovo je katastrofalno za igrače. Svi su u istom problemu kao i mi, svi imaju igrače da igraju jači i jaki klubovima, dosta njih je povređeno, ne znamo kako da im damo odmora, da opet ih ostavimo u treningu, da ih priviknemo na napore koji nas očekuju, a s druge strane svi žele rezultat. Svi hoće da se nađe u Final Sixu, svi hoće da dođe do finala, svi hoće da osvoje, tako da uopšte nije lako napraviti tu neku ravnotežu u tim nekim stvarima. Ono što vredi istaći iz Sofije je da su mlađi igrači iskoristili šansu koju su dobili od selektora Grbića. Jedan od njih je i Petar Krsmanović, koji veruje da ćemo se plasirati na završni turnir. Ovaj vikend smo došli bez dvojice standardnih reprezentativaca, Marka Podroščanja i Aleksandra Tanasijevića, tako da oslabljeni smo, bili su i malo i Rusi oslabljeni, i Bugari, ali sjajan rezultat ovde, idemo i dalje sutra i potom i naredna tri vikenda u Francuskoj, Americi i Kini. I to će nam biti samo uvod pred završni turnir, nadam se. Za najbolje srpske odbojkaše nema predaha. Liga nacija se nastavlja turnirom u Francuskoj, gde će krajem nedelje naša reprezentacija odmeriti snage sa Argentinom, Južnom Korejom i domaćinom Francuskom.